Na pašnjacima u Vojvodini, pored toga što stoka obavlja pašu, rastu i jestive pečurke. Tome je doprinelo vreme u jesen koje pogoduje razvoju jestivih gljiva. Sad se nalazimo na pašnjaku Slanokopova. Ovde se vrši napasanje, kao što se vidi iza mene, tamo su sad ovce. Dobro mesto zato što je niska trava, to je opasana trava, dakle zemlja može da dobije i sunce, ima i hvala Bogu i vlage dosta, sad i maglovito je bilo jutros. Ovi kiše što smo imali pre nedlju dve, velika je vlaga, pečurke sad stvarno rastu ko pečurke, ogromne su ova sezona, ova jesen, pred jesen, idealno za pečurke, ni toplo, ni hladno. A sad ovde na pašnjaku Slanokopova, sad trenutno smo našli šampinjone, velike šampinjone, velike kod lanovi, to ne kažem da se retko vidi, ali ove godine ih ima stvarno jako mnogo. Lako se može nakupiti. Mičik Bela bere više decenije jestive pečurke na različitim pašnjacima. Pečurke volimo u našoj porodici, mi već maltene dve decenije od kad smo zajedno sa suprugom i pečurkarima ovde u okolini Novog Beča. Imamo tu više pašnjaka. Hvala Bogu, mi Banaćani smo bogati sa pašnjacima, neko Bačvani. I onda mi smo malo prednosti, pa ima tu naših prijatelja Bačvana koji dođu malo da pečurkare. A uglavnom beremo šampinjone i imamo tu neke, ne znam na srpskom kako se zove pečurke, koje imaju malo ljubičaste te malo stabljike. One su jako dobre, ove male pečurkice, takozvane, mi ih zovemo karanfilići. One su jako dobre za kajganu, za da se napravi čorba od gljiva. Može da se ovo suši i da se stavi u duns flašu i onda na zimu super ga stavi malo u vodu. Malo se malo nabrekne. Jako volimo pečurke, kao i onaj koji voli pečurke. Ko jednom voli, taj zavoli, onaj ko ne voli, taj neće da jede. Sve je počelo kod Mičik Bele kao hobi, ali se pretvorilo ponekad u značajno prikupljanje hrane. A ovo je sad pečurkaranje, to je sad jedan hobi ovde kod nas, jer iska vremena, iska malo i znanja. Vremena, jer možda kao i pecaroši sednu pa se navataju riba, možda sedu i satima i ne vataju ništa. Tako i mi ovde samo londramo tu po pašnjacima, možda i nađemo, a ponekad i za kratko vreme sakupimo po dve, tri gajbe. I volimo da jedemo i da pripremamo. Dobro je, hranjivo je. Ja isto ne kažem da izbegavam meso, volim i ja meso, ali ako ima pečurke, onda rađe jedem pečurke. U okolini Novog Beča ima tu nekih tih pašnjaka. Sad koliko ima nas ovde u Novom Bečaju pečurkara, ne znam. Nisam ja profesionalac, ja samo volim stomak, volim da jedem. I onda žrtvujem iz svog vremena malo da obiđem ove pašnjaki. Ako nađem, nađem, ako ne nađem, ne nađem. Dosta sam u kolima putujem, pa ako vidim da ima pašnjaka negdje se beli, onda stanem pa nakupim nešto. Makar za jednu kajgonu, za doručak, bit će dobro. Važno upozorenje, neophodno je znanje i iskustvo koje će stručnjaci preneti početnicima. U svakom slučaju, kako sam gledao kolege, koleginice, pečurkare, uvek skreću pažnju i ja isto to kažem, malo treba da se pogleda malo literatura. Da li to papirna literatura ili online literatura, nije loše malo da se provere znanje ko baš hoće. Ali treba malo i stava, malo i moralnog stava za to, jer treba poštovati ovo, jer ovo je ipak priroda, ovo je jedna takva vrsta hrane, takva vrsta za koju treba neko znanje, jer možda se nabasa na neke pečurke iz neznanja koje će možda napraviti problema u probavnom traktu. Jer kod nas ovde u Vojvodini baš kao otrovnih pečurki nema. Ima koji su jestive i fine, a ima koji malo nas poteraju na WC, a zato nije loše malo pogledati koje su te za više kratnu upotrebu, tačnije da se više puta da se jede ili onog jedno ćemo pojesti i onda ćemo da se sećamo te hrane za uvek. Nemojte samo inicijativno brati pečurke bez dovoljno potrebnog znanja kako ne biste ugrozili zdravlje vas i članova vaše porodice. Ostavite profesionalcima da beru pečurke na otvorenom prostoru.